Kako je papagaj oslobodio carevog sina? Ko je bila ona čije ime doslovno znači javljanje Boga ili bogojavljenje? Sveta Teofanija je rođena kao odgovor na molitve svojih roditelja Konstantina i Ane, koji su dugo bili bezdetni. Od malih nogu vaspitavana je u hrišćanskom duhu i odlikovala se hrišćanskim vrlinama. Udala se za Lava, sina cara Vasilija Makedonca, sa kojim je prošla kroz velika iskušenja. Zbog klevete da Lav planira da ubije oca, oboje su nepravedno zatvoreni u tamnicu na 3 godine. Čudesan događaj, kada je carev papagaj izgovorio Lavovo ime, naveo je cara Vasilija da ih oslobodi. Posle Vasilijeve smrti, Lav je postao car, a Teofanija je ostala posvećena Bogu. Vodila je pobožan život ispunjen molitvom, milostinjom i obnovom hramova. Bila je poznata po iskrenosti i dobroti. Upokojila se 892. godine, a njen neutešni suprug je želeo da joj posveti hram. Međutim, po savetu patrijarha podigao je crkvu nazvavši je Svim svetima. Praznik svih svetih je tako ustanovljen u nedelju po Svetoj Trojici kao sećanje na sve ugodnike Božije, uključujući Teofaniju. U nedelju, na praznik Materice, proslavljamo i svetu caricu Teofaniju.